Dobroveče, mi smo večeras sa ONRS u Parizu na Fashion Weeku i srali smo breskvicu pa ćemo da pitamo par pitanja. Da li ti je ovo prvi Fashion Week? Jeste, prvi. Kakvi I su baš sam se utisci? radovala. Baš smo se lepo proveli, došla sam sa svojim prijateljima ovde i onako došli smo i da se odmorimo i da pogledamo te revi, baš smo se lepo proveli, lepo smo se islikali, tako da jedva čekam neki sledeći. Kakvi su utisci sa Fashion Weeka, kakva je moda? Ja sam posjetila nekoliko revija, sad iskreno više ne mogu ni da se setim koje su bile, koliko ih je bilo, ali generalno dosta toga mi se dopalo, dosta toga sam slikala, na dosta toga sam bacila oko, tako da bit će svašta nešto zanimljivo i kod nas. Dobro, a da li si stigla da prošetaš malo gradom? Jesam, da. Ja sam često u Parizu, stvarno mnogo volim ovaj grad i svaki put ja da čekam da dođem ovde, tako da znam ga već poprilično dobro, osjećam se onako kao kod kuće ovde, tako da... Koje ti je omiljeno mesto? Ovo. Ovo Zato ovde? sam vas ovde i pozvala. Dobro, ovo je stvarno romantično. Jest. Koga bi voljela da dovedeš na ovo mesto? Sad, puno pitaš. Tebe? Može. Kaži mi koje su ti 3 najbolje outfite iz Pariza? Moje tri outfita. Ovaj danas mi se jako sviđa. I meni baš je lepo. Hvala. Okačila sam neke fotke juče, čini mi se, sa roze kapicom i taj mi isto Dobro. bio ludilo. I ovaj koji ću nositi sutra, taj ćete tek da vidite. Dobro. Kako bi opisala svoj stil u 3 reči? Promenljiv. U posljednje vreme elegantan. I u posljednje vreme takođe zabavan što se boja tiče. Baš sam onako, sviđa mi se da eksperimentišem sa bojama. Koja ti je omiljena boja sada? Roza. I a šta kažu modne revije? Koja je dobra boja za sledeću sezonu? Žuta, koliko sam ja uspela da Stvarno? Super žuta ili- Da, i videla sam dosta crvene. Stvarno? Da, to su bar danas na ovoj Dobro. revi posljednje koje sam bila. Tako da, eto, da kažemo te dve. Dobro. I sad kaži mi, šta bi poručila devojčicama iz Srbije koje maštaju da dođu u Pariz i da gledaju Fashion Week? Pa poručila bi im da prate svoje snove, da samo pozitivno razmišljaju o svemu što žele, da razmišljaju u glavi kao da su već to postigle, jer tako sam ja uspela sve što sam postigla. Dobro, a da li možemo da te zamislimo na nekoj modnoj pisti? Ja sam šetala kod mog Lazara za njegov brand Level prošlo leto, čini mi se, tako da bit ću na nekim narednim revima kod njega sigurno, ali nadamo se i nekad nešto veće. A reci mi, mala crna haljina ili oversize delo? Zavisi od raspoloženja. Volim jako i jedno i drugo. Ajde da kažemo haljina danas. Dobro, Milano ili Pariz? Pariz. Dobro. To je to. Čak, možda zbog posljednjih nekih dešavanja Milano, ajde. Ovo je ekskluziva. Da. Šalim se. Dobro, i kaži mi štikle ili patike? Štikla. Svetska zvezda koja ti je inspiracija za stil? Pa iskreno nemam. Nije kao da gledam jednu osobu i da nešto se inspirišem. Mnogo mi se dopada Hailey Bieber. Eto, nju da izdvojimo. Kendall mi se isto baš sviđa, ali kao nemam jednu osobu za koju se uhvatim, nego sve generalno. I šta ćeš da radiš sutra u Parizu? Sutra ću iskreno da šetam, da jedem mnogo slatkog i tako da uživam, pošto mi je to posljednji dan ovde trenutno, tako da iskoristim maksimalno da se slikamo, naravno. I šta sledi posle toga? Posle toga sledi snimanje, evo da ti kažem ekskluzivno, jednog spota za moj novi album koji ćemo snimati u Crnoj Gori. Tako da, eto, to je. O čemu je pesma? Ne mogu da ti kažem, mnogo je upečatljiva reč i onda će svi prosto znati o čemu se radi, a nešto je novo što ja do sad nisam radila. Tako da, eto. Ništa, jedva čekamo. I ja isto. Hvala ti puno. Hvala tebi.